Već sada imamo nekih 36-7 mernih mesta, to su sela i neka vikend naselja, su ostali van obuhvata ovog javno-privatnog partnerstva, a kompletno održavanje ostaje našem komunalcu. Naše razmišljanje ideje, već smo, pravimo planove da već i u ovoj godini 2022. krenemo sa parcijalnim rešavanjem, to zamenom tih sistema iz nekih drugih izvora, da li će to biti direktno preko komunalca, da li preko posebnih javnih nabavki, ili čak i ta mogućnost koju sam više puta isticao, da postoji mogućnost da i proširimo javni ugovor i da rešavamo, znači, i ta sela u cilju, znači, zamene te rasvete modernijom i rasvetom koja će da bude efikasnija, samim tim i koja će mnogo manje da troši električne energije.